Из крона хотела сам да причам из главы, але мала сам болезнь, а на жалость лучше читать. Извините. Задоволен сам, что сам упил тут. Из крона хотела сам да посетим ваш град, прежнего что сам стигала в усердию. Мислим, да я край лек, да я край прелек и стварно, едва чекам, да купим едан от ваших дивных чилима. У Сербию сам стигла пре годину и по дана, извините, пре годину и по, и имам ёж годину и по, после тога, козна. Болин да живим у Сербии, и срачна сам, что имам прилику, да проведем овдет увидам из времена. Мислимо да је јако важно да причам са свим Србима, не само са онима који живе у Београду. Данас ћу говорити углавном о визама, али је битно да објасним укутно делатност канзуларног одалења. Prvo imam pitanje za vas. Ko je bio u Americi? Kad? 2009. Koliko dugo? 6 mjeseci. I ko zna nekoga ko je bio tamo? Ko je bio? Mi. Kada? 2009. Ja se lično bavim vizama. Kao zamenik šefa odelenja, odgovorna sam za sve što tiče viza. U sekciji se takođe bavimo zaštitom Amerikanaca u Srbiji. To podrazumeva mnogo delatnosti. Ukoliko američkom državljaninu treba novi pasoš, možemo da mu pomognemo. Ukoliko američki državljanin dobije bebu u Srbiji, možemo da joj izdamo pasoš i izvod iz matične knjige rođenih za Ameriku. Ukoliko je Amerikanac u zatvoru, nažalost, možemo da mu pomognemo. Ne možemo baš sve da radimo, ali radimo što sve što možemo. Osim pomoći za Amerikance, prosecujemo useljeničke i neuseljeničke vize. Postoje tri načina kako bi mogli da idete u Ameriku kao imigrant. Ako imate bliske rođake u Americi, kao supruga ili roditelje ili brata ili sestru, oni mogu da podnesu zahtev za vas. To je dug proces koji je, iskreno, prekomplikovan da vas objasnim sada. Ono što je važno da znate je da se najduži deo procesa odvija u Americi. Drugi način je putem zaposlenja u Americi. Kao i u prvom slučaju proces počinje u Americi. Potrebno je da imate ponudu za posao u Americi. Vaš posladovac podnosi zahtev za iseljenje. Treći način je lutrija za zelenu kartu. Svi znamo o takozvanoj Green Card Lottery ili Diversity Visa. Ovaj proces je besplatan. Morate da platite za molbu samo ako ste izvučeni i kada dođete ambasadu radi razgovora.